Poštovani gledalci, dobrodošli na kanal Enciklopedije Katanika. Evo vidite zašto želim da promenim gume. Zapazite samo razliku između ovog Mitas Flasha i ove Kende koju sam danas kupio. Šta je razlika? Razlika je u rasteru i razlika je u šari. Što je veći raster, to je manja šansa da se, primjera radi, ovako nešto desi. Odnosno da se kamenče zaglavi na gumu i da ga je jako teško izbaciti. I naravno napravi neko malo oštećenje. Kada je raster veći, takvih kombinacija nema. Može neko veće kamenče da se zaglavi, ali manje je šansa nego u ovakvom slučaju. To je prvi razlog zašto menjam te gume. Drugi razlog, ovo je generička guma, ona nije mnogo vožena, ali kao što vidite kod Mitasa je veliki problem što se on jako brzo troši. Znači Mitas je nešto što se izuzetno brzo troši i samim tim mora da se menja posle samo jedne sezone. Dok je kod Kende drugačija priča, Kenda može neko duže vreme da traje, preko 4 godine, barem po tuđim iskustvima, kako sam već i opisao u videu, tako da to je jedan od razloga zašto ja želim da promenim ove generičke gume. Mnogo pazite kada kupujete bicikl, generičke gume su vrlo često loše i vrlo često su samo tu da upotpune bicikl. Nisu tu da ostanu na biciklu, ranije su stavljane ovakve gume i ljudi nisu imali problem sa gumama, nisu morali da brinu, sad je nažalost situacija drugačija. Tako da, evo, vidite, ovo je jako tanka guma, znači zaista je balonka i ništa više, dok je ovo mnogo ozbiljnija guma. Iz tog razloga ćete i vi morati, ukoliko kupite novi bicikl, da menjate trenutne gume koje ste dobili sa biciklom, zato što se mogu vrlo lako probušiti.